jedan od eksperimenata, da tako kažem, dakle, jedan od postupaka koji je zapanjio ljude i onda i danas, kad se toga sećaju, je Teslina, kako bi to nazvao, nije to eksperiment, meni je to mnogo više. Onaj slučaj kada Tesla vozi automobil bez motora. To je iz 931. godine. Jest. To je opisano, pa ste ima dva očevica koja ne vidim razloga zašto bi, da kažem, izmišljali. Jer to je 1931. godina. Velimir, to je vrhunac, nastavit ćete 30, to je vrhunac, dakle, Tesla koristi energiju koja se nalazi u svakom deliću oko nas, i koja je beskonačna i koja je apsolutno čista. Jest. Mi smo u okeanu energije. Šta je on uradio i molim vas, šta mislite zašto je to ponovo stavljeno pod ključ? Da li je to Tesla uopšte otkrio njima ili su oni to zaključali, to je veliko pitanje, ili moguće da je Tesla to ostavio nekome da u određenom momentu tu tajnu preda čovječanstvu. Šta je on uradio u tom slučaju? Evo, priča je sledeća. 1931. godine Tesla je naručio kod General Motorsa da mu se iz jednog automobila Pierre Serov marke, ima i slika tog automobila, da se izvadi motor benzinski i da se instaliraju 4 elektromotora na svaki točak po jedan. Zatim je napravio određenu konstrukciju za konvertor. Sad, konvertor, to je taj koji radijantnu energiju pretvara u upotrebljivu elektroenergiju. I automobil imao jednu antenu napred od 2 metra, a pozadi je vuku pločicu, imao je neko kao uzemljenje. I sad šta? Tesla je došao i izvadio iz torbe 12 cevi. Doslovno, 12 cevi koje je poređao specijalni i počeo je da radi konvertor i automobil je radio bez ikakvog goriva, čak je išao, razvio brzinu od 160 km na sat, toliko je uspeo. Dva očevica. Jedan je Petar Savo. Petar Savo je Teslin zemljak iz Like koji je u stvari vozio automobil. On je bio vozač. Tesla nije vozio, Tesla je sedeo pored, a s njima je bio takođe i doktor Ebens, to je Nemac, inženjer koji je bio predsjednik pronalazača tada Nemačke. Kao neka vrsta komisije koja treba to da Kao neka vrsta komisije i koga je Tesla njega zamolio da to nikako ne otkriva, da je prisustvovao tome dok je on živ. Ebens čak nije otkrio ni dok je on sam bio živ, nego je to ostavio sinu i sin je onda to dao u štampu i pokazao, evo to je svedočenje mog oca, a Petar Savo je to opisao u svojim memoarima, posle on vratio, posle u Liku i objavio. Da, on je rekao da je završeno to, Tesla izašao, uzeo te svoje... Ponovo uzeo i dalje se ne zna. Međutim, vrlo zanimljiva jedna stvar. Jedan jedini film koji je kod nas snimljen o Tesli, to je Tajna Nikole Tesle Krste Papića. Sad, šta je tu interesantno? Glumi Rade Šerbedžija ili onaj sa Petrom Božovićem? Ne, Petar Božović. Rade Šerbedžija, to je serija jedna televizijska. Međutim, ovaj sa Petrom Božovićem. I sad, ja sam imao neko predavanje i tako, i posle mi je, to je ima već dosta godina, prišao jedan gospodin i rekao, kaže, znate šta, kaže, da li ste vi bili na premijeri toga filma u Domu omladine 1000 tog i tog filma, Tajna Nikole Tesle, 1900, sad, da li 72. reče ili 3. Ja kažem, nisam, gledao sam film ja više puta, ali neko nisam bio, kaže, ja sam bio na premijeri i hoću nešto da vam kažem. Pre nego što je film prikazan u Domu omladine u Beogradu, izašao je Krsto Papić i obratio se publici i rekao, vi ste poslednji koji ćete videti necenzurisanu celu verziju filma, a sutra ja moram, kaže, da isečem ovaj prvi deo. A znate li, kaže, šta je u tom prvom delu? U tom prvom delu, tako počinje film, znači ne počinje ovako kako sad počinje, nego počinje tako što Tesla u kanadskim šumama ima konzorcijum od 9 inženjera, ljudi kojima predaje energetsku tajnu planete. Tako počinje film.
Kaže, to morate. Znači, tajnu upravljanja energijom geofizičkog sistema Zemlje, da se tako izve. I to je Krsto Papić morao da iseče. Kad sam bio ja u Šibeniku, ja zovnem, kasnije zovnem, Krsto Papić inače imao kuću na Korčuli. Ja zovnem ovo udruženje filmskih radnika, rekao, molim vas, ja moram nešto, rekao, radim neki rad, ako možete mi date telefon Krste Papića. Daju oni meni telefon, ja se javim Krsti Papiću, dobar dan, rekao, znate šta, gospodine, ja sam čuo takvu i takvu priču i molim vas samo recite, je li to tačno i nije? Kaže, da, tačno je. Rekao, hvala. Znali se da li je uništen taj deo ili ne znate? Nisam, nije bilo zgodno da ja sad dalje njega to pitam, ali ne znam, ništa dalje. Još jedan detalj